Evo nas ponovno u studiju Yaris. Današnji pohod. Na današnji pohod idemo potez Velika Morava kod Aleksandrovca, to je do Reovice tu negde. Sad je 5:30 popodne, temperatura 28 stepeni, međutim kiša je, bio je pljusak, još uvek je oblačno, znači nema nešto mnogo sunca, neko šušmurasto vreme koje ili može da bude mnogo dobro, ili možda ne valja ništa. Pokušat ćemo ponovo na varalice, pokušat ću da malo više možda forsiram silikon ovaj put, ali ajde vidjet ćemo šta juri, kako juri, pa eto, neću baš da obećavam da će biti silikon challenge, ali eto, vidjet ćemo šta će tamo da nas sačeka. Možda se desi da se voda jako zamutila, možda se desi da nije, možda, ne znam, zaista nisam bio tamo dugo, brzak bi trebalo da bude sprud, pa ćemo da vidimo. Ajde, tamo se. Bucov je bucov. Outro. Dobro sam nahranio komarce. Pecao sam šta sam pecao. Nije realno bilo aktivne nešto grabljivice. Neka riba je po površini stalno pravila balončića. Ne znam šta to možda bude. Da li to možda bude neki šaran, čak možda bude i nešto, ne znam. Ali uglavnom, evo se, češam se, pojeli su me. Uglavnom, završili smo za danas. Uspio sam, znači, na onog malecnu nulu da upecam ona dva sitna. To sam ranije često tako pecao, posle sam prestao. Mislio sam da neće, kad je upredenica nekada, oni to vide i da neće tako sitni na upredenicu. Međutim, eto, imam predvez do duše 0.25, ali, eto, ipak hoće na onako malu nulu. Pecao sam njenoj šljunkari bacu za štuku, ali tamo nigde nisam vidio ništa aktivno da juri, bacao malo džerk neki, međutim, ništa se nije dešavalo, nisam ni hteo da snimam. Ajde, ćao!